Često kažu da političkoj sceni u Srbiji nedostaju nekoliko stvari. Ukrupnjavanje, smena lidera, mirna smena lidera i više stručnosti u politici. Formalno, jedna stranka je tih nekoliko stvari ostvarila, a naš današnji gost je upravo predsjednik te stranke, predsjednik nove stranke, da se struka pita, Vladimir Kovačević. Dobar dan, gospodine Kovačević. Dobar dan. Pre nego što počnemo emisiju, na jugu Srbije ste nepoznat. Ko ste vi i zašto želite da se bavite politikom? Pa pre svega moja životna agenda je bila da budem nepoznat. A onda se sudbina poigrala sa mnom, pa me iz jednog agregatnog stanja prebacuje u neko drugo. Dakle, biti biznismen, biti industrijalac u Srbiji kroz prethodnih 30 godina nije bilo lako. Nikad nije bilo lako, pogotovo ako živite u Beogradu. Prema tome, moja životna priča je bila da se bavim stvaralaštvom, da se bavim sopstvenim životom, porodicom, prijateljima i da pokušam da svoj život učinim što udobnijim. Da bi to ostvarili, morate biti u nekom diskretnom položaju. I tako je to bilo gotovo 30 godina. A onda, kako da vam kažem, za ljubav svoje žene, koja je politički osvešćena i kome dan nastaje tako što pročita prvo jutarnje vesti. Teško je da ostanem dugo u tom stanju, da sam mogao da ostanem dugo u tom stanju pod pritiskom te porodičke atmosfere. Ja sam počeo da, eto, da se uključujem i da pratim pomalo politiku, a nešto malo dublje kada su bili oni protesti, sećate se, 1 od 5 miliona. Zapravo ja sam bio jedan od šetača i počeo da upoznajem opoziciju delovanje i upoznao sam dosta zanimljivih ljudi u toj povorci koja je išla danima i nadajući se da će pokrenuti neke promene. Tako je krenuo moj neki političko angažovanje, pa evo kroz neke performanse došlo je do toga da ja osnovim svoj pokret, da se struka pita. Zašto da se struka pita? Zato što smatram da se Srbija nalazi u relativno lošem položaju zato što smo svako napravio otklon od struke. Bili ste u Narodnoj stranci Vuka Jeremića. Da, bio sam predsjednik odbora za privredu. Da, bio sam član predsjedništva i predsjednik odbora za privredu i preduzetništvo, ali kroz delovanje moje, kroz tu stranku, shvatio sam da tu stranku baš i ne zanimaju puno one stvari koje su meni dominantne, a to je ekonomija, stvaralaštvo, dakle privreda u celini, finansije, zdravstveni sistem Srbije, socijalna politika. Kad vi pogledate sve analize i ispitivanje javnog mnjenja, bilo ko da radi, vlast, opozicija, aktivističke organizacije, prve dve stvari su uvijek identične kao odgovori. Narod zanima kako bolje da živi, dakle ekonomski status, i dva, potencijalno zdravstveno stanje da mu bude u redu, a kada dođe u situaciju da se leči, da se efikasno leči. To su dve dominantne stvari, tu ima jako malo politike. Na svu sreću, moje domen interesovanja je gotovo samo to. I ponešto na obronci na te privrede. Dakle, moja ideja je bila da organizujem političku stranku na taj način da svakodnevnim delovanjem, izjavama u javnosti, iskritikuju moje kolege i ja ono što nije dobro, ali samo tako i samo onda, ako odmah iza kritike ima i ideja šta zapravo treba uraditi i zašto ta, da se omaterializuje kritika. Ja tako doživljavam politiku. Većina nekih mojih stranačkih, ajde da kažem, konkurenata, opozicionih, pozicija, čak i sama sebe nekad kritikuje da bi bila interesantnija, ali često su to kritizerstva, a ne konstruktivna kritika. Konstruktivna kritika je ona kritika kada iza kritike dođe i šta treba zapravo suradi i mi tako doživljamo politiku na taj način. A pomenuli ste da ste u biznisu 30 godina. Glasač koji sad gleda ovu emisiju, ja znam da za dve vrste reakcija na tako nešto. Jedna je kako je on zaradio opšte novac kada smo svi siromašni. Da. A drugi utisak jeste na ovog čovjeka ne mogu da utiču, on ima obezbeđenu egzistenciju.
Kakav vaš komentar na to? Pa tačno je to što vi kažete. Međutim, mi imamo tu jedan stereotip. Pre svega ovako. Bogat čovjek u Srbiji vuče predznak minus. Zato što to vlast tako hoće. Ja čak mislim, kad bi vi ja izašli sad na ulicu i pitali ljude, ove prolaznike, evo ovde imamo autobuske stanice, i kad pitam, izvinite, u kom mi društveno uređenju živimo? Ljudi bi se zamislili. A iskolačili bi opći kad bi mi rekli, pa, kapitalizam. I da li mi živimo u kapitalizmu, ja vas pitam. Ja mislim da je model Srbije kapitalizam sa jakom socijalnom bazom. Međutim, mi to kad izdvojimo koje su karakteristike kapitalizma, to je jak kapital. Ko ima kapital? Pa kapitalisti imaju kapital. Mi još to nismo savladali te pojmove, a država pomože da se to ne savlada. Mi stalno imamo neki raskorak u ustavu. Jesmo li ili nismo? Pa čekajte, koji smo kapitalizam, onda je da vidimo šta su elementi kapitalizma, onda i kapital. U mom slučaju je taj kapital pomalo postepeno dolazio, 30 godina rada. Dakle, u mom životu nema inflatornih kredita, nema privatizacije, nema nafte, cigara i svega ostalog, jer i da sam hteo, nisam bio tih godina da mogu da dohvatim to vreme. Posle fakulteta nisam imao da se zaposlim, krenuo sam u jednu šestomesečnu avanturu sa dve private firme. Ono što sam ja trebao da uradim pred poslodavcem sam uradio, a vidio sam da oni njemu ni ne pada na pamet da mi se revanšira za to što sam uradio onako kako smo dogovorili, tako da sam osnovao sopstvenu firmu. Biti industrijalac u mom slučaju znači sledeću stvar. To su godine priprema za obavljanje delatnosti. Dakle, kupite zemlju, pa isplanirate neke zgrade, pa ubacite neke mašine, pa osmislite neki proizvod, odnosno tehnologiju. Pa onda mislite da ste uradili veliku stvar, zapravo niste uradili ništa. To što imaoc novca može za svoj novac kupiti šta god hoće. I tu proizvođači najčešće greće, kada dobiju proizvod, misle da su tu uradili veliku stvar. Nisu uradili ništa. Onda mora da osmislite kako da zavole ljudi vaš proizvod. Da stvorite potrebu za tim proizvodom. A onda ako to uspe u vašoj zemlji, onda to da uradite na nivou okruženja, dakle, mikrosredini, to je ova balkanska koju imate, a onda oni najsrećniji treba da urade to i sa svetom. E pa ja sam ponosan da vam kažem da ja sam u onoj trećoj fazi. Dakle, moje zaduženje kod kompanija koje sam osnovao, koje su u rukama moje porodice, ja više nisam u operativnom statusu nikakvom u tim kompanijama u kojoj svi rade. I moja žena, i moja deca, i svastika, paša. Dakle, to je jedna porodična kompanija. Takvih kompanija ima mnogo u Srbiji. I hoću narodu da kažem. To što je sinonim u glavama biznismena minusan, to je zaslužna država. I niko drugi. Znači, država podgrejava da je poslovan čovjek, zove se biznismen, i one što valja, mulja, okorišćuje se u budžet i tako dalje. I zbog toga što se taj dominantan stav, svi ljudi koji su u tom poslu, a tako se doživljavaju, ne želi da se preporuča politici. Malo pre ste pomenuli prolaznike, živimo u kapitalizmu. Jug Srbije i Južnjak, asocijaciju na kapitalizam ima, ovde su plate manje od prosečnih u Srbiji, generalno od centralne Srbije, Beograda. Ovde i medijana plate manja i drugačije pokazuje stanje. I ovde ima mnogo fabrika koje zapošljavaju stranih investitora, koji zapošljavaju subvencijama i gde uslovi rada su upitni, tako da kažemo najblaže. Šta tim ljudima vi možete da ponudite i kakav je vaš, pošto je ekonomija kao ključno pitanje, kakav je vaš tu program, šta njima možete da ponudite, jel će oni sutra, jeste protiv stranih subvencija za strane firme, jel će oni hipotetički januara dođete na vlast, jer će februara da ostanu bez posla ako se ukinu subvencije strane mentora, ili kakav je ekonomski program? Jednostavno. Kod mene je sve jednostavno u životu. Posle 30 godina rada, jednostavno. Posle vaše 300 godina rada u vašoj profesiji, vama će sve biti jednostavno. Dobro. Gledajte,
Doći, taj tak. Vidite, ja sam prvi rekao, pre mnogo godina izjavio sam tada u svojstvu industrijalca da su subvencije poželjne. Subvencije treba da nastavimo da radimo, ali one moraju biti primerene. A mi imamo sad neprimerene subvencije, to je pod jedan, i pod dva, od 100% subvencija, 95% je dato strancima, a ovih 5%, kada pitate političare, oni vam kažu pa imate fond za razvoj i imate neke razvojne agencije koje su, i kad vi začeprkate i pogledate koja su to sredstva na raspolaganju, to su nikakva sredstva. Vi imate fabriku čokolade na ulazu u Novi Sad, navrlo ću pominjem imena tih organizacija, to što sam privrednik i bez obzira kako je došao do nekog položaja, ja ne želim da ga urušavam, jer se svako bira svoj put. Ali ta fabrika čokolade je dobila 120-140.000 evra po zaposlenu da bi nastala. Gledajte, mi imamo paradoks. Znači, tu politiku subvencija treba nastaviti. Ali ne u takvom obliku. Treba reformisati, treba imati jedinstven kriterijum, ne treba dozvoliti da to bude na per tu, da jedan ili dva čovjeka kaže koliko hoćeš, 500, 550, 700, samo dođi koliko god hoćeš daći. To ne može tako. Ne može i zbog vas i mene i zbog svih poreznih obveznika. Ne može. Ali šta može? Možemo da razumemo politiku subvencija samo kao privremeno rešenje. Dok ne ojačamo domaće resurse, domaće privrednike. Znate kako ja zovem u javnosti to, ako pratite moje izjave, ljudi to zapamte kad kažem. Mac politika. Šta vam to znači? Kad bi izneli parče dobre mesnate slanine, sad odeže, evo vidim, ovde ima puno dvorišta. I kad bi rekli mac, pa sve alijske mačke bi došle na mirisnu slaninu da je polickaju. A kad je polickaju, vratit će se u sobstvene avlije. Tako će se dogoditi sa politikom subvencija. Čim ona izostane, čim nastane u okruženju neki novi interes sa nekom afirmativnijom subvencioniranom politikom, svi ti investitori će ostaviti te kutije, a kutije su fabrike, liče na kutije, od panela za času pokupiti mašine i otići će na drugo mesto. Dakle, nastavljamo politiku subvencije, ali insistiramo na domaćem investitoru, domaćem privredniku, jer on nema rezervnu državu, on neće ići nigde. A zašto to ova vlast ne radi? Evo, rekao sam u pripremu razgovora. Pa zato što su čelnici ove vlasti nikada ništa nisu radili. I onda kad vi ništa ne radite, imate zdravu pamet, imate energiju, imate čak i neko obrazovanje, šta ćete vi raditi? Vama vava nedostaje iskustvo. A onda kad vam skinete to iskustvo, šta ćete raditi? Onda mažete samo tuđim novcem i kažete mac. Međutim, kada bi nešto znali, onda bi znali da morate da se pomučite, da znate duboko privredu, da znate koji region ima koju komparativnu prednost. Negde termalna voda, negde minerali, negde drvna industrija, negde tekstilna. I treba napraviti jedan generalni plan oživljavanja srpske privrede. Nekad i oni postoje. Pa nije sve što je bilo u Srbiji, odnosno u Jugoslaviji, bilo pogrešno. A mi to stalno nešto gazimo i od prethodnicima sve najgore. Ako dobijemo šansu da mi na nekim izborima dobijemo neku poziciju, pa kasnije i vlast, mi nećemo da pričamo prethodnicima sve najgore, makar ćemo da ćutimo. Ono ko je zadužen i ko ima orijentacija pravosuđe ili policije ili bezbednostne strukture, pa neka se bavi ovim ljudima koji, ako su zaslužili da se bavi. Stranka koju ja predvodim se bavi stvaralaštvom, samo napred. Znači, pogledajte šta tu piše. Ljudi sa tragom i pogledom u napred. Znači, svi u stranci koju predvodim, makar u predsjedništvu, su ljudi sa tragom. To su ostvareni ljudi koji nikada nisu bili u politici. A zašto se bavim politikom? Pa iz potpuno ličnih razloga. Kada sam završio fakultet, nisam imao gde se zaposlim. Bio sam strašno razočaran zbog toga. Imao sam čak i sa svojim ocem tada performans stavljajući im na teret da oni, njegove generacije su zaslužni što fabrika mi više nema, pa nemam gde da se zaposlim. Kako ja ne bi sa svojim sinom i ćerkom imao tu vrstu duela. Ja sam rešio, nakon njihovog, završili su fakultetu u inostranstvu, vratili su se u Srbiju, jer smo, supruga i ja,
ih inspirisali ljubavlju prema sobstvenoj zemlji, normalno je da su se vratili, drago nam je što su se vratili, jednom hemisferom mozga se radujemo, drugom ne. E pa ta druga s kojom se ne radujemo bila je inicijalna kapisla da se ja počnem baviti politikom, krčeći saobraćaj za sobstvenu decu. Kačim i svoju svu vašu. Ja smatram da makar privreda, ekonomija mora da se doživi na drugačiji način. Pa pogledajte sad sve medijske, pogledajte sve vesti u medijima. Bave se demagogijom, opštom politikom, stvarima koje ne možemo da promenimo. Sve nas više interesuje od onoga što je zapravo naš život. To je privreda, poljoprivreda, zdravstveni sistem, obrazovanje, to je svakodnevni naš život. I ja vas pitam, ko će vam napraviti to da vam bude bolje? Demagozi? Ovi ili oni? Pa neće. Kome poverite kuću da vam gradi? Malo pre smo pričali. Kad hoćete da zidate kuću, pitate vaše komšimani koji je dobar majstor ovde. Koliko je kuća sagradio pre nego što je došao kod njega? Da li vas vara, da li pije, da li vas pravi ekstenzije, da li vam traži dodati novac neki, a niste tako dogovorili? Pre nego što mu poklonite poverenje da vam izgradi kuću. Pravite čitavu istragu, jeste odgovori prema sopstvenom novcu. Ako to je normalno u našem privatnom životu, pa kako mi to translatorno ne možemo prebaciti u politički život? Kad ste zadnji put pitali neko, ko si ti, šta radiš? Si oženjen, imaš decu, koliko imaš godina, šta si završio, od čega živiš? Mi to više decenija ne pitamo ljude. Pa kako onda da nam bude bolje? Pa ne može da nam bude bolje. Mi napustamo osnovne postulate kojim živimo. Napustimo onda kad razmišljamo o politici, kao da smo nenormalni. Zapravo, treba se vratimo sami sebi. Sve što je deo naših života, treba da prebacimo u politiku. Mi nismo stvarali ove elite, ove političke elite su nam nekako nametnute i date. E sad, kako to razbiti? Ja sam video da je u vašem programu drugačiji izborni sistem jedna od stavki. Da se direktno bira gradonačelnik, što smo nekada imali, i drugačije da se biraju poslanici. Pre svega, u prilog tome ću reći, ja sam počasni građanin grada Vršca. Ja nisam hteo da budem počasni, čak nisam ni znao, moje investicije se nalaze u gradu Vršcu. Ali nisam nikad ni prespavao u gradu Vršcu. A tamo sam, neko je to video šta su mi tamo radili, ceo tim ljudi za poslednjih 20 godina. I odjedan put ste svi postao, rekli su ljudi, pa čekaj, ovi ljudi su zavredili da ih istaknemo. Ne vidite, znači ja stvarno verujem da je vreme da se promeni izborni sistem i da mi glasamo za ličnosti. Međutim, kako da dođemo do toga, da to ne bude neka renesansna priča? Pa morate pobediti ljude koji zagovaraju da se izborni sistem ne promeni pod njihovim uslovima. Dakle, pod ovim uslovima morate da ih pobedite, da bi došli u priliku da nešto menjate. Znači, morate razumjeti i ove okolnosti i prosto da se date da taj izborni sistem promenite. Međutim, znate šta? Opasno je ne povezivati ove stvari kako vam ja sad želim da vam povežem, a to je osnovna lekcija koju mi svi moramo da naučimo. A to je, kada neko ništa nije radio, kada je gologuzan i kad dođe u poziciju da bude neka vlast, on samo razmišlja o tome da je to njemu sve i da mimo toga nema ništa. I onda mu to postane posle izvesno vremena glavni kriterijum rukovođenja kroz sobstveni život. I on ne da da se išta promeni za dobrobit društva, zato što će to njemu biti lična šteta. Zato je opasno birati ljude koji ništa nisu stekli, koji nisu opredmećeni. Dakle, ne mislim da svi treba da budemo biznismeni, industrijalci ili tako nešto. Znači, nama trebaju svi ljudi koji su se na bilo koji način u svojim profesijima ostvarili. Bili to lekari, bili to obućari, bili to poljoprivrednici, bilo ko drugi. On prvo mora biti dobar u svom poslu da bi se preporučio politici. Da li pominjate ljude, da li imate organizaciju na jugu Srbije i u kakvom je stanju? Pa vidite, vaš sunarodnik Zoran Živković je napravio neku infrastrukturu koju sam ja nasledio. S obzirom da je od 8 godina postojanje ove stranke, 6 godina ona je bila parlamentarna, a za posljednje dve nije i da ima dva vezana neuspeha, Zoran Živković je stvarno osvedočio i demokrata i on je rekao, s obzirom da imam godine i da su u ovakve okolnosti i da imam dva vezana neuspeha, povlačim se
iz politike, stvarno da čovjek uradio i mislim da je jedini uradio i po tome treba takođe da ga pamtimo, jer je pozvao sve druge njegove savremenike da istim... Da se povuku i da dekontaminiraju politiku, daje šansu nekim novim licima da izniknu i da kažu što treba da se uradi. Da vam kažem, za mene on nema negativan predznak, ali kakve veze imam ja? Bitan je šta narod misli. Ja sam zato rekao za Zoki, ovo je to je u redu. Tek kad ti odeš, kad taj čin uradiš, u redu se kandiduje za predsjednika stranke, tako sam i uradio. E sad, infrastrukturu koju sam zatekao, ona postoji neka. Međutim, ovim vodstvo pravi masivan otklon od politike. Ja razumem na politiku na bazi svog života, to je stvaralaštvo. Dakle, malo ima tu praznog hoda, da kako nešto nije u redu, budi hrabar i menjaj. I kada sam bio na izbornoj skupštini, svi su jednoglasno podržali moju poziciju za buduće predsjednika stranke. A kad treba da dožive promjene u stranci, koje sam ja najavio, koji su svi domoglasno pozdravili, onda to malo teže ide. Pa mislim ovo, pa mislim ono. Dakle, mi kao narod smo, a i moje stranačke kolege su, mi smo tvrdokorni prema promjenama. Da smo drugačiji, bili bi Nemačka. Mi moramo da radimo sebi da promjene budu nešto što je standard. Ja sam eto možda po rođenju na taj način i po genu sam dobio tu naklonost ka promjenama. Za mene su one lagane, sve što mora se menjati, daje da se menje danas, a ne sutra. Tako da smo mi potrošili izvesno vreme na prebiranju članstva, da vidimo ko je sada za novu politiku, ko nije. Postoje ljudi koji su, rekli smo tvrdokorni, koji nisu. Ali smo taj posao obavili. Mi tačno znamo da koliko imamo sada članova, Niš moramo da restartujemo, što bi se reklo. Pozvali smo sve kolege koji smatraju da ova politika otklona od izrazito leve strane ka centru, pošto je naša politika centra. Vidite da su moji stavovi, kad je u pitanju ekonomije i ekonomski patriotizam, praktično desne strane. I ja smatram da to nema stida u tome. To moramo da nastavimo na taj način, jer mi smo sebi biti i samo Srbije na prvo mesto i prosto mi smo taoci te neke epske ljubavi između Srbije i Evropske unije. Ja to merim i upoređujem sa epskom ljubavlju, još neispisanom u romanima između muškarca i žene. Ja mislim da mi nadgornjavamo i tu vrstu ljubavi. Žena čeka muškarca i čeka ga i posle izvesno vremena se predomisli. A mi i dalje čekamo tu neku Evropsku uniju kao neka žena muškarca i ja ne znam, svaki normalan čovjek posle 20 godina čekanja bi se zapitao da se to čekanje isplati. Da se odmah razumemo, mi nismo evroskeptici. Mi smo za Evropsku uniju. Ali se Evropska unija neće. Mi već više od 70% vrednosti Evropske unije odavno delimo kao narod. U čemu je problem da mi nastavimo i sami kada nas oni neće. Mi treba sami da počistimo sopstvenu kuću. Ja sam čak i u javnosti rekao da mi treba da odoročimo naš odnos. Recimo u narednih 24 meseca i proverimo taj put u narednih 12 meseci. Ako se ništa nije promenilo, a u redu je sami se da kažemo, a ljudi, nakon 20 kusur godina čeka, pa nas neće. Dajmo nešto da menjamo. Šta da menjamo? Sve zakone koje su predvodili ljudi sa evropske strane i ljudi koji nisu dorasli tom zadatku, koji nisu razumeli šta potpisuju, šta rade, koji su slepo slušali šta evropejci traže od njih i potpisivali. I potpisivali su na glavačke stvari, rušeći svoju industriju, liberalizoveći industriju kada ona nije bila spremna za liberalizaciju. To bi vam sportski rečnik ovako trebalo da izgleda. Evo vi i ja se dogovorimo da budemo neki futbaleri, bez obzira ko zna da igra futbal, i neko donese odluku da nas pusti da igramo kalčo. Pa kakve veze ima to što nas pustio da igramo bez kvalifikacije kalčo kad ćemo biti smješni kad izađemo na teren? Poseće nas i 100-0 će da bude. Pa tako nam je bilo i sa privredom između nas i Evropske unije. Neko je došao neznajući i pustio liberalizovo sve, a da nije utrenirao našu privredu, da uopšte pruži otpor konkurenciji
Takva je, može se reći, dominantna ideologija ekonomska i ideja u to vrijeme bila, sada je to malo drugačije, čini mi se, smo platili visoku cenu i neko nije ukalkulisao i to. I šta sad radimo? Sad pozivamo na drugi način, opet, mi evo, znate šta mi treba da radimo, opet da ispadne ja vam svojim primjerom će reći. Dakle, subvencije treba nastaviti. Ali trebamo subvencije da napravimo na sljedeći način. Da pronalazimo domaće entitete. Znači, privrednike, male, srednje privrednike, za koje narode vi ne znate. U svakom gradu postoji 10-15 malih privrednika, sjajnih ljudi koji imaju sljedeće performanse. Završili visoke škole. Oženjeni, imaju nekoliko dece, pričaju više jezika. To nisu Miškovići, to nisu Karići, to nisu neki iz 90. godina koje vlast ne pušta da idu iz javnosti. Jer kad bi se ti mladi ljudi pojavili, vlast bi upoređio sa tim ljudima potpuno izgledala devalvirano. Tendenciozno vlast ne dopušta da takvi ljudi dođu do izražaja. Pa vidite, 30 godina ima skoro od kako se krenulo privatne kompanije. To su sad oformljeni ljudi. Mi sad učimo kako da sa jedne generacije ostavljamo, prebacujemo kompanije na drugu generaciju. Moj slučaj isto tako, moj sin treba da nasledi industriju koju sam ja osnovao. On je već to krenuo. Dakle, postoje generacije ljudi koje vlast nije zanimala, koje su samo radili i došlo je do kraja da sad više nema šta da rade ili vlast osporava. Šta treba raditi? Subvencionirati kompanije koje imaju sjajne proizvode za prekogranično investiranje. Ne da nam oni svoje proizvode guraju u našu zemlju i da proizvode, pa ih mi nazivamo srpskim proizvodima, zato što su oni dominantno strani, ali se sa našim rukama sklapaju u Srbiji. Ne, nego da pronađemo rakiju koja se proizvodi, koju volimo, gorda, ovaj, ona, ne znam, ja čak i ne pijem rakiju, sam čuo šta narod voli. Pa da kažemo, ajmo tu destileriju da napravimo, da im damo subvenciju da u Nemačkoj nastavi da napravi stok i da radi. Dakle, da guramo našim kapitalom da se internacionalizuje posao. Koliko vredimo mi u svetu? Koliko vrede naše brendovi? Kad kažemo Češka, šta mi sinovi za Češku? Pa nešto što konzumirate, pivo, Škoda i tako dalje. Kažete Nemačka, stotinu neke brendovi. Kada je Italija? To, ne znam, dom je Barila, to su testirije, to su neka šunka, to je neka mozzarella, neka hrana. Sinonim za integritet neke nacije je proizvod koji konzumira i koji ga ceni. I sad ja vas dopitam, a kako onda mi izgledamo u glavama nekih Italijana, Nemaca i to sve i bilo koga drugog? Pa mi nemamo ni jedan jedini proizvod koji oni cene u svojom životu. Ni jedan jedini. Dakle, mi ništa razumeli nismo od Drugog svjetskog rata koliko je važan ekonomski integritet. Kada imate, evo vi ste mlad čovjek, ne znam, nisam vas ni pitao, prvi put vas srećem. Ali evo ja kao roditelj, kad se nešto uskoparcaju deca i nešto traže, manje više druga, treća rečenica roditelja to kad ti budeš imao svoju kuću i svoj stan, onda ti to radi kako hoćeš. Sigurno se vi sećate da vam to vaš roditelj rekao. Pa tako i u politici. Dakle, bez ekonomskog integriteta nema ni jednog drugog integriteta. A mi to nismo razumeli. Dakle, ja vam kažem da Srbija, da se recimo, ne daje Bože, dogodi da na mesto Srbije bude neka crna rupa. Ništa se ni u prvim našim komšijama ne bi dovodilo uticanje na njihov život. Ništa. Ali prvom, teško je to što sam sada rekao. Ali je to problem što 20-30 godina je tako. Mi bi trebali da konačno nas pogledamo prema pravim očima. Mi privrednici svaki dan to sebe gledamo pravim očima, zato što smo pritisnuti raznim konkurencijama. Čak i podstaknutim tuđim kapitalom i druge države svoju konkurenciju podstiču da dolaze kod nas. A onda oni ih podstiču da dolaze kod nas i mi ih još podstičemo da dolaze kod nas. Pa koja šansa da uopšte preživi neka industrija srpskog porekla? Gotovo nikakva. Ali vidite, žilovanje i poneka je preživjela. Takvu treba nagraditi. Probili smo termin. Hvala vam, gospodine Kovačeviću, na ovom sagledavanju politike iz ekonomskog ugla. Bila je ovo emisija 15 minuta. Moje ime je Milan Zirojević.